Danas imam užasnu ideju za klip. Spavat ću sa svojim psom koji ima 50 kg u ovom krevetu. Zajedno sa ženom, zajedno s još dva kira. Ako zanima kako smo došli do ove ideje, uživajte u klipu. Čeka vas jedan lijep, chill vlogmaš. Što si strumirao? Nićeš da spavaš samo? Nisi se naspao i glasan, gocu. Ja se sećaš kad smo bili mali i kad sebi govoriš kao jedva čekam da porastem da mogu da radim šta ja hoću. A ti se isto tako sećaš kad smo bili mali i ustaneš kao ja jedi mi se sladoled, znaš. I roditelj u fudbalu kao ne možeš sladoled za doručak, znaš. Ja sam uvijek razmišljala o tome kad odrastem ja ću raditi šta hoću. I ja ću šta hoću za doručak. I razmišljam da današnji klip bude da radimo šta mi hoćemo kao ono da ispunjavamo svoj dečji san. I znaš ono... Ajde sad sebi da ispunjavamo one impulsivne želje kao ono. To jedi mi se pizza i... Znači šta mi se još radi? Prvo počinjemo s picom. Znači mi sad deca, ali imamo para. Da. Šta bi ti mali Dario došao u Beograd, ima 10 godina. Šta bi radio mali Dario? Plakao bi. Šta bi plakao? Šta radimo u Beogradu, ovo je jako puno veliki grad. Okej, okay, aj sad, možda kad budem jao, mi bude bilo bolje. Kad sam bio mali, jako sam želio da imam svoj MP3 player i godinama sam maštao da imam svoj MP3 player da mogu slušati muziku koju ja hoću. Moj brat imao, ja nisam imao. Sjećam se koliko sam želio da imam svoje slušalice i MP3 player. Zato što sam toliko želio da slušam System of a Down. Možda me to raspoloži. Nove sluške, ovo me Amel častio. Ako znate ovu pesmu, znate o čemu pričam. Sada pojačam do kraja. Let's go! Na šta se slušao? Jesi ti ovo slušao kao malo? Ne. Nisi ovo slušao? Ne. Reveal pizza. Dario, ne znam koju sam pizzu uzela. S paprikom? Čekaj, ali to nije ljuta paprika, to gore. Jeste. Jeste. Ups, ja ću umret. Šta je sa mnom koji sam dete, brat? Znaš koliko je ljuta? Vidjela sam još jedan komentar, moram to da kažem u klipu. Neko je napisao kao, aj snimajte 24 sata kao odrasli ljudi, pošto kao mi smo neozbiljni neodrasli. I ja onako razmišljam, ljudi, što duže ostaneš dijete, to je bolje. Ako vi se ponašate kao dijete i zadržali ste to u sebi, a ljudi vas hejtuju i tako govore, ono, trebujete odrasli, bla bla. Da se ozbiljite? To je zato što ti ljudi ne mogu vama da oproste i ne mogu da pređu preko toga da neko drugi može da radi nešto što oni ne mogu. To su ljudi, zašto su oni morali da odrastu? Oni su morali i oni su ostali u tome, oni ne mogu da se ponašaju kao deca jer nemaju tu slobodu, ne. Tako da ostanite deca. Ništa, ja ću naslušam muziku i jedem pizzu. Wake up! Wake up! Pročitala sam na Instagramu da, znaš koji je znak da si odrastao? Ne znam što si ti pročitala, ali ovo je znak da si odrastao. Ne, šta si ti pročitala? Pročitala sam kad odeš u tržni centar i vidiš drugu decu ili tinejdžere, automatski te nerviraju, a ništa ti ne rade, samo te nerviraju. Ajde, slikaj me s njima. Ljubi da ih foto. Hvala. To je to. Hvala. Baš je kum posti. Kinder, ja ću, no? Ja ću ovaj. Ja ću ovo po dva. Što, to je šest. Po šest. Ajoj, bro. Šest kinder jaja, pa ti goco, znači gubiš razum, bro. Ovo je moj san. Oh my god, ovo je moja noćna mora. Još nešto, dođi vam. Jo, ovo je novogodišnji. Cijelo gde zamraza, no? Šta je to? Ne znam, jako lijepo. I samo jedno ostalo. Kugla 614 dinara. Dede u meni plače za ovim. Ajde, uzmi, brate, šta? Ću mu uzeti? Ajde. To. Zašto sve što kupujemo je okruglo, bre? Pa ne znam. Nije fair, ja moram da vozim kola, ti jedeš. Zašto dete u meni bi se vozilo u kolima i jelo bi kinder. Dete u meni ne bi vozilo kola, bro. Da. Ja moram po ovoj kišurinu da vozim. Bless the rains down in Africa. A su mali paketići. Mali, brate, ne znaš šta je ovo. Došli smo sad ovde u ovo carstvo, brate, Božića, ne znaš šta je ovo. Sad ću izaberem paketić, možda ima neki bolji. A to si igrač. Dobiš neki autić, brate. Ništa. Ovaj delo je moć. Kako mu hoće? Bipa ti dalje. A ko ove stvari ne volim?
To je fora zašto kad smo bili mali, mi smo sve voleli. Ovo je baš moćno. Ok, ovo je, to je to. Samo koji ćeš igrač. Ćeš da dam raz uzeti? Šta god da uzmeš, hlaći da pokide, tako da... Vidim šta se dobija. Pojaš ćemo sve to. Ja ću ovdje dam raz upojesti. Wow. To je to, a? To je to. Ajmo. Ja sam happy. Deca ne gledaju za pranje veša. Ne, treba mi. Ne može, dobra, ne može, deca ne gledaju to. Kad sam ja bio mali, ovo je bilo mnogo veće. Wow, dobio sam privezak. Izvinjam se, vidiš, sam ovako malo depressed. Pitanje je koliko mogu da pojedem sad kiša dok god se ne dođe. Ja realno da sam dete, ja ne bi imao kontrolu i sam bi jeo dok ne umrem od gladi. Samo bi jeo dok... Ja, ovo god sam montira izlijeći kog dana. Čuo sam te. Šta? Đubre jedno. Šta to jedeš? To je moja Milka lopta. Da, ja, to je moja. Sve je tvoje. Pa ja, zato što ti nisi imao nikakve ideje. To su moje ideje. Sam sam teo da vidim što imam unutra. Nisi to posti otvorio bio već. Nisam. Jesi. Pa se znam kako. Wow. To je to. Ovo je da koliko su kinder jako upra, pa ti nisam da malo. Pojeo si! Jedno, brate. U ovoj lopci smo dobili samo još čokolada. Šta dobijemo u ovome? To ja. Ne. Šta, ucano možda? Dario! Oh my god. Vidi kako je dobar Deda Mraz. Ej! Ne, daj da ga vidim. Wow. Naj. Naj, to ne može ništa se jede, ostavi to. Ne! Dario! Jesi ti normalan? To bi dijete u meni uradilo. Ovo, brate, dobila si ti griskalicu. Dobila sam, brate, svašta. Dario, šta se desilo ovom Deda Mrazu? Ti si mu se desio. Ne, nego ja kao dijete. Ti si mu se desio kao dijete. Znači, pojela sam i dva kinder jajta i... A tako si kao dijete jeo slatko dok ne povraćaš? Znači, stalno sam jeo slatko. Isto. Mi imamo tri kjera. Ovo je jedan od njih, zove se Kratos. On, onako, voli da spava s nama, ako može da se ušunje u kret, on će se ušenjati. Ušunjati. Da, teo sam vam kažem, Gocin je bio veliki životni kao san, kao klinka, da spava sa psima u krevetu. Ja jesam životinja, ali očigledno ja njoj nikad neću biti dovoljan. I sad ću vam predstaviti naše pse i kako oni vole da spavaju u našem stanu. Zašto mi mozak ne radi? Sad ću vam predstaviti naše pse i kako oni vole da spavaju u našem krevetu. Kratosa sam već predstavio. Sljedeći je Hlad. Hlad živi za to da spava s nama. Hlad toliko puta pokušao svake noći da spava s nama, da je to malo onako već zabrinjavajuće. Zašto on toliko želi da spava s nama? Kak je on demone viđa noću kad želi da bude pored nas da ga mi spasamo? Ali ima jednu manu, zašto ne spavamo sa njim? Lik se proteže i onako bodete s ovim njegovim nogicama u leđama. Tako da ne spavamo ni sa njim. S Kratosom ne spavamo, zašto lik prdi. Kratko i jasno. I na kraju imamo Mrak. Dođi. Mrak je naš najveći pas i najmlađi pas. E. I najstidljiviji pas. Poštoje druge ljude, sve poštoje. I on zna da je prevelik i rijetko kada i dođe na naš krevet jer zna da samo bi nas gurao. Ali večeras, ne znam da li to želiš, ali spaćiš s nama. Dođi Mrak, ajde se spunujemo. Želiš da se spunujemo? Ajdeš? On neće ni da dođe cel na krevet. Ajde dođi. Beži Hlad, ajde. Beži Hlad. Mrak, ti ostani Mrak. Mrak. Eto vidite koliko se on boji, znači nisam ni rekao njemu da beži, on beži. Neće. Hlad, ti nas jako puno voliš. Hlad već spava ovom krevetu, on ne razume izazov. Ti si spreman, Hlad, na ovaj izazov. Ja, Mrak, sve si doba, kri kri. Dođi kri kri. Mrak, moram da menjam pesteljinu, previše se crne. Ajde, idem po posteljinu novu. Ajde, dođite, ajde, Mrak. Idem po kim kojeg učan. Ajde. Kri kri, ajde, dođi. Samo sam želeo da pokažem, mi neću ne spavamo sa psima u krevetu i želeo sam da pokažem koliko su oni naučeni to da ne smije biti na krevetu. Pogled kako su sretni, svi lijepo leže. Napolje, ajde. A nije. Kri kri jedni hrabar.
Eto, čisto da vidite, znači ovo dve reči izlaze napolje. Ajde, dođite, ajde, hvala. Ajde, brzi. Ovo će biti nemoguće goca. Ora sa što ćemo morati da snijemo sa upaljenim svjetlom. Ne znam kako ćemo zaspati. Morat ćemo nositi maske. Žeci desiti, kada njima kažu da izađu napolje, a zatvoreno vrata. Napolje, ajde, napolje, izađi. Ne, izađi napolje, ne. Ajde. A, zna, džubre, zna da ne mora da izađe, gledaj ga kako je džubre. Ne, ovo je Dario. Kući ću Dnes. Ti. Dnes. Bila je odlična ideja, spava s kerovima. Htjela se da, evo ti tvoj san, ovo si htjela. Ne, nemoj ostati u sobi, nemoj, ne, Dario. Ajde, bre, gdje ću ja da ležim? Mrak, stavi si mi dupe na jastog, bre, skloni se. Što lik razume, bre. Ja, blago nam. Šta, ja dobijam kredite sam. Da. Hvala, koga spuneš, meni ili gocu? Razmišlja, čekaj, ono. A Dario, moram otvoriti prozor, mrak diše sva vaga. Mrako, će ja morat ovako da držim noge. Ne smeta ti. A kredito se tu nabio kod mene, beš tamo, idem na drugu stranu. A šta ja da kažem, ovaj lik se stoji na mene, posjeduje me lik. Hladno, ćeš spavat na podu, šta je s tom? Ej, mrak me liže dok spavam. Aj, hlad, spavam. Ej, hlad, evo ti. Gle, lik, mat, šutno me skrete, gledaj. Čekaj, prvo da pomerim mraka. Pazi, da vam te nešto nego ocu. Mirni su, dobro je. Oooo! Što vidiš da je Kratos? De. Mada, ja spavam na mraku i mnogama, ja zbavim da će mene u toku noći udariti. Pa neće. To je tvoj san, brad, sad ga živiš. Veš ti idiot, jer si ti konjen, ja ne znam, brad. Burac, ponoć je pust me spavam, zašto me grizeš? Ja sam mislim da će mrak biti najveći problem. Hlad je, brad. Bude li neko... Bude li neko pokušao da pipne u čarapu, ubit ću ga. Ne može, gotovo ispod mog dupeta je to, je gotovo nestalo je, brate. Magični trik, ajde beš tamo. Moram bukvalno i drugu čarapu, sakrijem ispod dupeta. Mrak, nema me gledati u oči, creep je, brate. Lik leži i gledam u oči. Beži, beži od mene. Lik ne znaš što on se svađa sa mnom, brate. Brzo, ovo nije demokratija, beži dalje. Mrak, prestani da me gledaš u oči, creepi si, brate. E sad i mrak ima masku za spavanje. Mrak, nemam ljacka ti, prekini. Ima i on gleda u oči, a? Stavim mu nešto na glavu, molim te. Teško mu jako u životu. Ko to liže sebe? Hlad, liže svoje dupe. Prestavi me gledaš, goco, molim te. Hlad. Ja si alergičan na pse, ne mogu spavat s njima. Evo kijem. Jako, brate, vrući su. Evo se vrućem, ja ne mogu se okrenem. Plus mi je lik uzat ćebe, brate. Sad, znaš ako u vojsci, on kao ustaje vojsko. Sad gledaj ovo. Ustaje vojsko! Napolje. Ajde. Jadni. Žao mi ih jako. Ovo je kraj dana i kraj mog dečijeg sna. Mi se kao vraćamo u odrastao život. U odrastao svijet, idem sad spavam i sutra ujutru ustajem i kreće moj posao. A, kreće posao, moram popiti kafu, moram rešiti, spremiti kola i tamo to. A, ja nešto za firmu da radim. Papirologija kod knjigovođe, znači.